Postavljanjem ukrasa na kandelabre na promenadi počelo je novogodišnje kićenje banje. Tradicionalno bit će ukrašena javna rasveta u ulici Kneza Miloša, kao i drveće na početku promenade. Opštinska stambena agencija u saradnji sa turističkom organizacijom, kao i svake godine, na vreme kreće da ulepšava i kiti Vrnjačku banju. Pripremili smo neki novi atraktivni nakit. Nešto je ostalo i od prošle godine, ali svakako cela celina ovog centralnog dela biće onako baš zanimljiva. Prošle godine svetlećom jelkom bile su ukrašene fontane na kružnom toku i ispred termomineralnog kupatila. Za vreme novogodišnjih praznika turisti su se najradije fotografisali kod jelke, kod takođe ukrašenog gočka. Ove godine biće jelka, biće taj Sneško, lane i još neki ukras, ali to neko ostane kao iznenađenje. Iznenađenja bi trebalo da znače da će novogodišnji ukrasi ove zime biti bogatiji nego ranije. Naravno, kao i uvek svake godine, dodajemo nešto novo i lepše i atraktivnije. Fond predviđen za praznični izgled Vrnjačke banje isti je kao i prethodnih godina. Tu je otprilike nekih možda 2 miliona dinara. Postavljanje glavne novogodišnje dekoracije predviđeno je za 15. decembar. Praznični ukrasi biće skinuti u februaru sledeće godine.